Pa ja moram da izrazim svoje lično zadovoljstvo zbog nastavka saradnje između grada Pirota i ogranka SANU u Nišu. Moje uverenje je da grad Pirot ima veliki interes da se ova saradnja i dalje razvija i usavršava, jer je naučnim skupom prisutan u naučnim krugovima, ali takođe i u privredi. S druge strane, interes ogranka je da širi i da razvija duh i misiju Srpske akademije nauka i umetnosti u jugoistočnoj Srbiji i ova suorganizacija ovog skupa je vid te naše aktivnosti. Ja verujem da je posebno zadovoljstvo svima koji učestvuju u organizaciji i sada u radu ovog skupa što se organizuje u ovim nepovoljnim uslovima pandemije COVID-19 i nadam se da će u sledećoj godine ona biti zaista u punoj formi. Nema razloga da menjamo pravac, ja mislim da je uspešan i za grad Pirot i za ogranak SANU i Nišu, a možemo da razmišljamo o nekom unapređenju samog programa konferencije.